Pirot karakteriše nekoliko bitnih stvari. Prvo, jedna zdrava sredina. I politički, i ekonomski, bruto domaći proizvod, odličan, odnosno doprinos bruto domaćem proizvodu u, ajde da ne kažem, celoj Srbiji, ali u jugoistočnoj Srbiji ubedljivo najveći. Znači, saradnja sa stranim kompanijama, dovoljno Tiger Tire zapomenemo, ima ih još. Slobodna trgovinska zona, ali se tačno zove, nisam sigurno tako. Blizina granice, saradnja sa Bugarskom, to je praktično granica sa Evropskom unijom. A ono što ja lično znam, veliki broj divnih đaka, studenata koji iz Pirota dolaze u Niš, Beograd i ostale univerzitete u Srbiji i svetu. Znači, to je sve nešto što predstavlja garanciju za kvalitet i vidite, iz godine u godinu imamo sve veći broj učesnika. Rado ovdje ima i profesora nekoliko univerziteta iz Srbije. I ono što sam pohvalio, mi smo došli autoputem ovog puta, znači to je nova komparativna, kako se to kaže, prednost. I po prvi put je izbornik radova izlazi pre konferencije, što za društveno-humanističke nauke nije baš uobičajeno, obično posle 5-6 meseci, to je normalno izađe. Tako da, jednostavno, ima puno uslova, puno prednosti i dobro je što je, nisam pomenuo ugovornu privrednu komoru koja je verovatno jedina, koliko ja znam, u Srbiji, a funkcioniše odlično na bazi dobrovoljnosti i ništa bolje od toga ne postoji. Tako da mislim da su perspektive Pirota izuzetne. Ja sam na kraju pomenuo par projekata Evropske unije i mogućnost da se i neki fakultet ovde formira, što apsolutno zaslužuje Pirot.